Da, pre svega hvala na čestitkama. Momci zaslužuju zaista sve čestitke za ova tri kola, za rad neki, za odnos, za požrtvovanost i za sve ovo što mi se vraća u nekom radu, poštenji i sve naplata nečega što su uložili. Nadam se da ćemo tako i da nastavimo, znači pravi tim je onaj koji se ponavlja u dobrom i koji ima kontinuitet i rezultate igara. Ja se nadam da ćemo mi biti ti pravi, tek nam dolaze ozbiljne provere. Prva naredna je uvijek najozbiljnija i najzahtevnija. Dolaze nam ekipa Brzog Broda koji je, eto, dobro ste rekli, pobedila nas u kupu. Bez obzira što smo i u toj utakmici imali dosta prilika, imali smo neke najjedne golove, znamo da smo neki upoznani, znamo da nam preti opasnost. Tako da ćemo da se trudimo da te neke stvari koje smo u toj utakmici pokazali da nisu dobre, da ispravimo i da nastavimo sa ovom serijom dobrih rezultata i pobjeda. Da, ekipa nam se pridružila prošle nedelje, tu smo pojačali to mesto koje nam je falo, s obzirom da Boban Brkić je bio povređen dugo i nismo mogli na njega da se tu oslonimo. Svi ostali imaju pravo, imali smo nekih sitnih onako povreda, ali smo to među vremenom i zalečili, tako da možemo da računamo sve igrače. Ne treba da pitam, tri boda su cilj? No jasno, svaku utakmicu tri boda cilj, znači mi idemo da svaku pobedimo i da, kažem, iz nekog dobrog rada, iz naše skromnosti neke da dođemo do rezultata. Znači, ja nisam jednog trenutka rekao i kad smo došli da je cilj prvo mesto, pre početka prvenstva da se tako izjašnjavaš da ti budeš, treba da imaš najviše ciljeva, ali mi pravimo neke kratkoročne ciljeve. Tako da su nama svaki prvi cilj je prva utakmica, a sve ostalo je daleka, daleka.